U današnjem odiranju vas vodimo u centar grada na Dorćol plac na čuveni Handmade Festival. Posle toga vas vodimo do Španije da pogledamo reviju čuvene kuće Del Pozo i dajemo vam predlog kako da nosite crne naočare, black sunglasses, i naravno dajemo vam predlog kako sve to da iskombinujete. Montiranje. Wherever I am. Nalazimo se naravno na Dorćol placu na fantastičnom Handmade festivalu, po prvi put organizovano u ovom prostoru. Međutim, smo ovdje imali prilike da vidimo i Fashion Week. Evo upravo kaže žena dete, čuvena Zoe Kida, da je previše hrabra. Za ovu, ja bi na primjer ovu kombinaciju, ovu bluzu, to isto žena dete, obukla za ovu suknju. U suknju koja je naravno u likri i koja je sa hemijskim elementima. Pa to je Chanel radio, a pravo da ti kažem, a ovo podsjeća, pošto su hemijski elementi, čuveni aldehaidi, uopšte svi sastavi raznih parfema, podsjećaju na saće. Kada svako saće stane u Versace. Svako saće stane u Versace. Kako si ti meni, stiho klepat? Pa ja sam stari stiho klepat. Pa modni filozof. Pa čekaj, pa vidiš. Wow, kakva boholinka. Ovo je ručno slikano. Ne, to je materijal. Štampno materijal, da. Takozvana metraža. Da. Kaži mi, šta je još žena dete? Ovdje je sve spremila. Ovo je žena dete ručno radila, moliću. Kaži mi, šta vam je sa onim detaljima koje ste imali od svetskih brendova? Je li to i dalje aktualno? Pa, sad smo se malo više fokusirali na autorski rad. Na srpski dizajn, naravno. Evo ovdje sve vešalice moraju da se promene kako stoje. Ovdje su jedne fantastične pantalone sa žutom trakom. Da, ovo se inače baš nosi ove sezone, ta traka, naravno, taj malo. Ovdje kaže, ima žuta i plava traka i bela, cordon bleu, a ovdje je žuta pošto u modi nije dozvoljeno preticanje. Jer si ti prva premerila i dala čokir santimetar koji mi je danas, detalj dana, yes. Rasturila si me. Ne, mnogo mi se sviđa ta moja ideja, ja zvuči neskromno, ali tu sam stvarno pokidala, zaista. Pa ne da si pokid, da sam zadovoljna. Pa ti si ipak Zoe Kida. Kaži mi, čarape, s obzirom da ide toplo vreme, koje zna da se pretvori iz toplog u hladno. Ovo što ovdje vidimo, ovo su sve ljudi koji izlažu kod nas u radnji. Ovo je Jaca. Ćao, Jaco. Ćao, Dušo. Šta Jaca pravi? Jaca pravi šta? Ovdje je fantastične. Jaca malo štrika, malo hekla, malo pravi nakit, malo šije torbe i tako. Znači, Jaca radi od ponoći do pet ujutru. Znači, Jaca je u stvari od onih žena kao nekada, koja se udala zato što to zna, pošto nekada žene, moje bake, prabake, nisu mogle da se udaju ako nisu znale da štrikaju, vezu, heklaju, pletu i ostalo. I malo kuvaju. I do kuvanja, pa to bez toga ne može. Jaca inače radi u vrlo ozbiljan posao pored ovog hobija, koji nije hobi, koji je drugi posao. On ima toliko energije da ona bukvalno radi 24 sata dnevno. Pa dobro, evo modiranje će odmah da ti da jedan novi nadimak. Jaca energetičak. Može tako. Jaco, kaži mi, kako nalaziš inspiraciju da napraviš ove fantastične detalje, s obzirom da je noć u pitanju, da kažem, vreme kada ti stvaraš. Imam dobar vid, imam tri čerke koje mi inspirišu fantastično. A uz vid imaš i dobre vizije. I vizije. To je najbitnije. Wow, kapica. Kaže, kakva mačkica, takva i kapica. Jeste, upravo. I ove divne torbe, koje moram da vidim, koje si naravno, ovo je heklano, štrikano, teklano. Heklano, pa onda je malo šiveno, dodato i tako, sve zajedno. I ovo su kožne drške. Jeste, fantastično. Sve to možete naći u Višnjićevoj četi. Kod vas, naravno u čuvenoj petlji. Da, samo u petlji. A šta su? I ja. I čarape? Čarape koje padaju. Dobro, modiranje se zanelo. Šta su ovo? To su prstenčići. Aha, prsten je mali. Dobro. Zavisi kome je kupljen. Ima i veliki. Aha. Dobro. Dobro. Ono je velik, taman za tebe. Taman za mene, naravno. A kaži mi, Zoe, gde je ova koja kida? Jaco,
Hvala ti puno. Da vidimo ovde čarape koje smo provernuli. Molim te, hvala vama. Ovo su naše stare znamke koje smo videli na fantastičnom Novom Beogradu u bloku 44. Ja bih rekao da je to to. I bili smo svi pod naočarima za sunce. Da rekažem ti i ja. A vi ste umeđu mnom stigle, toliko ste se raspetavale da ste stigle da se upetljate ovde u Studio 5. Kaži mi, šta ovde imate fantastično? Šta ste sad umeđu mnom amazali? Zoe, komenzi ovde. Ja sam i sad ovo Fridu ovako malo više. Ovo frizbi? Frida na frizbi. Wow! Frida na kolenima. Da. Na kolenima. Vidim da je Frida Kahlo aktualna. Bio sam u jednom fantastičnom butiku Lagami i tamo je cela kolekcija od Fride Kahlo, tako da vidim da Novi Sad vrlo voli Fridu Kahlo, čuvenu umetnicu. Pošto je Gautier u stvari najčuveniji enfant terrible, šta ima? L'homme sensible. L'homme sensible. Je ne parle français un petit. Un petit peu. Un petit. Un petit. Nismo išli u ribnikar, ali možemo se snađati. Upravo, pa nismo imali madame. Pa dobro, mi smo išli u neke druge škole. Znaš, ta životna škola je najteža, a i neke druge škole koje su... Da, mi smo na ulici učili francuski. Ne, ja nisam na ulici učio francuski, ja sam na ulici učio Besarak Mađarov. Besarak Mađarov, Lige. O, hođvođ. Hođvođ, hođvođ te. Si dobro, hođvođ, znači kako si. Kaži mi, draga, šta ti ovo praviš, dve čuvene muzičarke iz zemlje gruva koje su toliko izgruvale da su među vremenu raspletale, upetale i dale... I veštičare ovde. Naravno, dale ovde kozmetiku. Pa da, evo, ovo su testeri. Ovo je prirodna kozmetika, ali evo da kažem prirodna, to se zove aroma kozmetika i to individualna aroma kozmetika, što znači da ja pravim od mene tebi lično, po tvojim potrebama. Ali sad sam ovde da se prikažem, napravila nešto što bi bilo možda za... Naravno, je evo 100% handmade. 100%. Wow, sve je 100% handmade. Da, to je biber pačuli. Biber, naravno, a ovde su i mimoze kao vesnik proleća. To, ja kad vidim mimoze, ja moram da je kupim, stvarno viš kako je lepo. Naravno. I ja sam opsednuta mirisima i to je u principu koren cele ove priče, ali ovde su, dakle, pored mirisa prisutne hladno ceđena ulja, hidrolati, etarska ulja i tako dalje. I ovo je ono jedno specijalnih modiranja koje se naravno snima, nema veze, ja volim da ostane. Ono što mi je najbitnije, to je čuveno nepalsko oko. To je, da, da. A inače na moje špici emisije su dva oka i ja se ludo modiram. Ovdje je miks svega, da ovo je Monty Python, malo i tako dalje, ali balsam za usne. U današnjem odiranju vam dajemo upravo predivnu reviju čuvene kompanije, da kažem čuvene kuće, osnovane još davne 46. godine u Madridu. Ono što prvo upada u oči, to je naravno fantastičan prostor i fantastična scenografija za reviju. Haljine koje su apsolutno za sve crvene tepihe i za sve glamurozne događaje na kojima svi koji mogu da priušte sebi Del Pozo mogu da se pojave i da zaberu ove fantastične modele. Vama kao predlog dajemo naravno da se inspirišete i da naravno u, što se kaže, svim high street bendovima i uopšte u svim radnjama koje nude nešto slično nađete inspiraciju ili naravno da budete domišljati i da odete u neku fantastičnu radnju sa metražom, kupite neki lep materijal koji se vama dopada, vrlo specifičan i drugačiji, i naravno odete kod šnajderke i sašijete sami sebi haljinu ili već kakav god hoćete odrni predmet i uvek izgledate moderno modiranje. U današnjem odiranju vam dajemo upravo jedan od najčuvenijih trendova svih sezona i svih vremena, to su naravno crne naočare, takozvane black sunglasses. Trenutno su aktuelni malo veći modeli, tako kao i sa garderobom oversize, i naravno možete da se inspirišete, apsolutno ih možete naći u svim veličinama i u svim modelima. Modiranje.
U današnjem odiranju vam dajemo predlog upravo kako crne naočare, jedan od statusnih simbola poznatih ličnosti, prosto crne naočare su jedan, što se kaže, statement, jedan stav u modi koji apsolutno traje svih godina i naravno služi za prikrivanje od neželjenih pogleda. Uživajte, nosite crne naočare, modirajte se i uvek budite trendy. Modiranje. You killed the light on my soul.